Ovaj festival se takmiči, odnosno svi učesnici se takmiče da autori u četiri kategorije. Tu su animirani filmovi, filmovi sa temom ekologije, života, turizma. Naravno, negde nam je tu prilika i da se bavimo turizmom, da tako kažemo, s obzirom da uvek se negde trudimo da našim gostima do sada prikažemo i opštinu Inđija kao jednu od, da kažemo, onako destinacija možda budućih za neko njihovo možda snimanje ili čak odmor.